verovatno vas ne vole baš svi ljudi, jel tako? Kao i svaki. Normalno. Naravno. Da li ste spremni da pročitate neke neprijatne stvari koje su ljudi pisali o vama? Da li sam spreman da pročitam? Da, pročitaš. Evo, uzet ćemo Twitter kao društvenu mrežu, da. Evo, na telefonu, Marijana, nema telefon, to će vidjeti preko ekrana. Milane, zamolit ću te, prebacili smo ti dva nepristojna, mislim, neprijatna, nije nepristojna, mišljenja o tebi. Evo, ja obožavam to. Čekajmo, da li možemo prvo? Milan Kalinić, da pročitam ko je napisao? Slobodno sve. Nemanja Tasić, jel ga znaš? Znam. To njegov saradnik. Nažalost, nema veze. Milan Kalinić me podsjeća na mene. Sve pokušava da radi, u svemu je dosta loš, ali ne mari puno zbog toga. Da ti kažem nešto, ovo čak mogu da shvatim i ko kompliment. Znači, loš sam, a čovjek se poredi sa mnom. Zamisli da sam dobar, šta bi on radio? Možda bi neka bista bila i... Možda bi digao i neki spomenik. To ti ništa nije loše, dobro. Pa kažem ti, znači, podsjeća me na mene, a loš sam, znači, čekaj. A drugi? Evo, samo da nađem. Kako Milan Kalinić zine da kaže nešto, kako Milan Kalinić zine da kaže nešto, meni jurne eksplozivna dijareja. Seronja. Kaka glupost. Seronja. Klasično. Pa evo, lepo čovjek kaže. Čovjek je više, ovim je više opisao sebe nego mene, ali dobro.